Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ljubav je valjda jedina stvar na svetu koju ne treba objašnjavati ni tražiti razlog. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o književnosti, sportu, plesu, poslastičarstvu, slušamo i dobru muziku. Zlo se samo snagom dokazuje, sve ostalo pameću. Vreme je da naše novo druženje počne. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Muzika ima moć da oblikuje karakter. Magija ukusa. Budite fit, ostanite zdravi. Napeta i mračna priča. Svaki pokret umetnosti. Fordo, poštovani gledalci, u narednim minutima moj vaš gost, Strahinja Marković, kondicioni i fitness trener iz Novog Sada. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Da bismo lepo izgledali, pred nama su lepi dani. Ali ne samo lepi dani, i zimi, to mislim, ne bi trebalo da bude neke razlike. Kako da postignemo dobar izgled, ali tako da dobro izgledamo, ali moramo i ishranu da... Da regulišemo, da, naravno. Da. Pa aktivnošću i ishranom, pre svega. Da bi potrošili određeni broj kalorija, moramo da se nečim aktivno baviti. Tako da, u suštini, ko želi da skine kilograme, mora da potroši više kalorija nego što unese u toku jednog dana. Ti si nešto zanimljivo uradio. Prvi si bio mršao, pa si se onda ugojio, da bi dokazao šta? Pa to je jedna interesantna stvar. Hteo sam da motivišem gojazne ljude da se pokrenu. Jer su u čaure se vide, debeli smo, šta ćemo sad, neću nikad postići rezultat. Ili neki krenu, pa vide da sporo ide, samostalno krenu. Pa vide da sporo ide, pa odustanu. E onda sam ja rešio da se ugojim. Da snimam treninge svoje, da redukujem ishranu. I da kako dokažem... Kako je bilo lepo dok se sam gojio? Odnosno, sve si je ono što u stvari ne ideš inače. Da, da. U suštini je sve to ono što ljudi danas jedu. Brza hrana. Brza hrana, nedovoljno... Gazirano, slatko, nedovoljno aktivnosti. I onda dolazi do toga. Da se ljudi ugoje i na kraju tako sam ja došao do tog cilja, jel da, svog gojaznosti. I šta se posle desilo? Onda sam počeo da treniram. I redukovao sam naravno ishranu. Nisam se ja odrekao ishrane. Ljudi prave jako velike greške. Prestanu da jedu. Počnu da se bave aktivno sportom i prestanu da jedu. Misle da će brzo skinuti kilograme. E, tu je najveća greška. Prvi 10 dana organizam još to dožive kao stres i počne da se gubi neki kilograme. Međutim, šta se dešava posle toga? Sve stane. Tu sve stane jer organizam počinje da se brani. Time što ne dobije dovoljno hrane i onda on to sve akumulira. Prestane se topiti salo i dolazi onda do tog nezadovoljstva ljudi jer vide ne gube kilogram. I nastavimo dalje da jedemo. Šta se dešava? Da. I što je najgore od svega toga, počinjemo da dobijemo nove kilograme. Jer organizam je prepoznao to kao, ok, to je sad malo hrane i na tome se bazirao, na taj broj kalorija. E, onda kad mi vratimo samo staro režim ishrane, dolazi do toga gojenja. Na kom si ti sad režim? Evo sad ću mi ja objasniti o čemu se tu radi. U suštini ja nisam se odrekao nešto puno hrane količinski. Ja sam nastavio da se hranim količinski dosta, ali sam izbacio određene namirnice. Šta? Tipa Coca-Cola, pljeskavica, pizza, slatko. Slatko, da prosti šećeri. A što slatko izbacio? Mora slatko izbacio? Pa ali, proste šećere da, ali slatko ne. Možemo da jedemo voće, možemo da jedemo med. Što da ne, to je sve prirodno, zdravo, lepo. A opet zadovoljimo potrebe za slatke. Trenirao si sa mnogim poznatima, ali tako? Da, da, tu je Tamara, tu je Milović, Ivana. Da, Ivana Filipović, naša najbolja veslačica u državi. Još mnoge druge ličnosti. Možemo mi sami da treniramo, ali bolje sa trenerom. Pa, samo inicijativno nekako nismo ni sigurni, možemo se povredimo. Pa upravo to. Upravo to. Ljudi dolaze, misle da je to, ajde šta je to, mogu ja sam lako u teretani malo dignem teg tamo vamo, ali prave jako velike greške. Što zbog povreda, što zbog toga rade nepravilno, nema efekata onaj kakav su oni hteli. Preterujemo li mi ili sa teretanom? Sve više omladina nam je u teretani. Svi hoće da budu napucani, svi hoće da budu lepo izgledani. Ja mislim da ljudi previše
greše kada pomisle na teretanu. Iz prostog razloga idu iz krajnosti u krajnost. Od onih koji misle, ako odem u teretanu, nabildovaću se, ili onih koji kažu, e, ja ne mogu bez teretane da postignem rezultat. To je jako velika greška. Prvo, teretana nije samo za bildovanje. Tu može da se rade razne stvari sa manjim težinama za oblikovanje, za našavljanje trake, biciklovi, ergometri, svašta ima u teretani. To drugi ljudi koji misle da je samo stvar u tegovima, u spravama. Čovjek može da 1001 vežbu odradi sa samo svojom težinom. Mali neki rekvizit ustoji, da bude super. Samo treba znati, napraviti trening i iskoristiti te rekvizite minimalne ili vežbe svoje svojom težinom. Koji je savjet gledalcima da povedu računa u ishrani? Pa, u suštini, hteo bih da posavjetujem da više jedu, sad ja dolazi leto, ima u izobilju voće, povrće, da se baziraju hrana na voću, povrću, na mlijeku, na mlečnim proizvodima, na ribi, ako ćemo već belo meso, da uzmemo belo meso, da ne jedemo svinjetinu, tu koja te, hranu koju teško se vari, eto, to treba izbjegavati. Ti su u Novom Sadu? Da. Pa ja radim u teretani Vestočkog kluba Danubius. Imaju lepu teretanu, modernu teretanu sa prelepim pogledom na Dunav. I onda ja tu svoje klijente dovodim da se uz treningi lepo osjećaju. Gledalci mogu da posjeti tvoju Facebook stranicu i da te pogledaju na YouTube. Da, i na sajtu, na kraj kraju, imam svoj sajt www.personalni-trener.net. Strahinje, hvala lepo. Molim lepo. Povećemo računa o tvojim savjetima i ima da izgledamo odlično. Nadam se. Hvala lepo. Zdravo.